Mada se gospodin Ćirić očekivalo da sala Doma kulture bude gotova, završena pre nove godine, ipak to se nije dogodilo, ali ovo je još jedan primjer da mnogo toga ne zavisi od nas samih, već od drugih. Kakva je sada situacija? Ima li novosti i kada se može očekivati da ovaj posao bude onako finiširan, priveden kraju? Pa naravno, sala će svakako biti završena pre nove godine, samo ove, a ne prošle kako smo i očekivali. Nažalost, zaista ne zavisi sve od nas i u situaciji smo da čekamo da se završe ovi građevinski radovi koji su zaista trebali da budu još odavno završeni. Trenutno se ništa ne radi u sali, znači ono što je postavljeno pre toga, tepih, zavesa, sređena je bina, čekamo da vidimo sedišta koje su doneta, znate da nisu bila u dobrom stanju, sad čekamo da vidimo da donesu novu turu, da vidimo da li odgovaraju bar nekim, da su korektna, da kažem, da možemo da ih postavimo u sali. Do kraja meseca bi trebalo da stigne i da te fiber cementne panel ploče, kako se već zovu, koje ćemo postaviti na zidovima. Tako da bi trebalo ti građevinski radovi negde, ja se zaista nadam, do 15. februara da se završi. Ali kažem, opet ne zavisi sve od nas, pitanje da li će i ti paneli stići na vreme, da li će ova sedišta odgovarati, kažem, tom nekom kvalitetu, da se čekamo i da se nadamo i da verujemo zaista da će biti do 15. februara završeno. Što se opreme tiče, još uvek, znači i tu čekamo jedno, dva, tri meseca, već čekamo to neko odobrenje da nam se dozvoli da raspišemo tender. Imamo neke informacije da su u Bugarskoj već raspisali tender, mi smo trebalo u nekom istom trenutku da to raspišemo, međutim došlo je do nekog, očito, do neke greške, tako da čekamo, znači bukvalno svakog dana očekujemo da nam dozvole da raspišemo taj tender ili za taj tender, znači jedno mesec dana traji tender, to ćemo raspisati u nekom od naših najpoznatijih dnevnih listova, znači da može zaista svako da se prijavi, bit će postavljeni na sajt Evropske unije, odnosno te kancelarije koja je vezana za te projekte. Tender traje mesec dana, rok za izvođenje radova je nekih dva meseca, tako da bismo u ovoj prvoj polovini godine, ja se zaista nadam, da mogli da dođemo i do tog 3D bioskopa koji najavljamo već duže vremena. Dobro, ono što je sada pred vama jeste sajam knjige i grafike, ako se ne varam, tako. U toku su pripreme. Šta možemo tim povodom da kažemo? Pa je ovako, danas se završava konkurs za kratku priču, mogu da kažem da zaista imamo dosta prijavljenih priča. Ove godine smo po prvi put izbacili onaj deo da se odnosi samo na Pirotski okrug, tako da mogu da vam kažem da imamo priče koje su stigle iz Hrvatske, Republike Srpske, Crne Gore. Zaista smo u situaciji da već možemo da razmišljamo i o narednom sajmu i o tom nekom kvalitetnijem konkursu za kratku priču. Vidjet ćemo kakve su priče, da li su zaista na tom nekom nivou koji očekujemo kad se već javljaju iz okruženja. To je što se tiče konkursa za kratku priču. Ali on je povezan sa sajmom. Naravno, on je svakako povezan sa sajmom, znači mi ćemo na kraju sajma kao i svake godine dodeliti nagrade za kratku priču tamo kad zatvaramo sajam. A što se tiče samog sajma, imamo još malo vremena da se čekamo, pa ćemo održati konferenciju za štampu kao i prethodnih godina, znači da najavimo sve onako kako bi trebalo da bude. U svakom slučaju sajam kreće sa radom 7. februara, završavamo 15. februara, bit će 30 izlagača kao i prethodnih godina, bit će neki novi, a većina izdavača će biti, odnosno izlagača će biti oni koji su bili prethodnih godina. Od onih aktivnosti koje takođe imate ovih dana, šta možemo da izdvojimo, gospodine Ćirić? Pa evo, večeras takođe završavamo u saradnji sa Francuskim kulturnim centrom, smo pustili filmove sa francuskog govornog područja. Imamo još neku najavu da eventualno održimo, imaju neki još projekat vezan za postavljanje slika, međutim nemamo zaista prostor da to uradimo, tako da ćemo se zahvaliti što se toga tiče Francuskom kulturnom centru, a naravno sekcije Doma kulture rade onako kako treba da rade i mogu da najavim da će Hor Doma kulture u ponedeljak gostovati u Beloj Palanci, bit će to celovečernji koncert, tako da i krećemo i sa tim delom rada, znači i sa nekim gostovanjima i vidjet ćemo kako ćemo ove godine završiti i što se hora tiče i što se tiče folklornog ansambla, da vidimo gde ćemo sve gostovati.